Pozdrav, drugari! Danas ćemo učiti nova štampana slova latinice, a to su slova F i H. Nadam se da ste spremni. Da vas podsjetim, za ovaj čas vam je potrebno školska sveska, olovka i gumica. Krećemo! Slovo F. Kako pišemo slovo F? F kao flamingo. Kada se hrani, flamingo okrene glavu naopačke i ne diše. Slovo H. Kako pišemo slovo H? H kao helikopter. Drugari, krećemo sa digitalnim zadacima. Obeleži reči koje počinju na slovo H. Ovdje imamo hleb. Da vidimo koju još reč uočavamo. To je haljina. I imamo hamer. Da li je dobro? Odlično, dobili smo 5 tačnih zvezdica, što znači da smo dobro uradili zadatak. Sljedeći zadatak je obeleži reči koje počinju na slovo F. Fazan, fazani, frula, fenjer i fen. Odlično, i ovaj zadatak smo dobro uradili. Poveži slogove i obeleži reči koje su nastale. Znači ovdje imamo fo, hra, fru, has, fe, na suprotnoj strani na, la, ka, njer i ki. Dole su ponuđene reči frula, fora, fenjer, hrana, haljina, haski, foka i fen. Možemo odmah foka. Obeležili smo. Imamo hrana, frula, haski i ostaje nam još fenjer. Da proverimo. Odlično. Uradili smo tačno sva 3 digitalna zadatka.